Nemačka kancelarka Angela Merkel čestitala Aleksandru Vučiću preuzimanje dužnosti predsednika vlade Srbije, pozvala ga u posetu Berlinu i poručila da će njena vlada i dalje snažno podržavati Srbiju na putu reformi i evrointegracija. Ko zna, možda nije nebitna činjenica da su na mnogim važnim mestima za nas danas žene. Bolje nam ide otkad nas one podržavaju. Cilj vlade je da zaposli Srbiju, rekla je ministarka građevine, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović. Potrebno je da stvari postavimo na svoje mesto. Nema više žutih kartona ni za koga, ni za vladu, ni za direktore javnih preduzeća. Mora brzo i efikasno da se radi i da se vodi računa o imovini i građanima Srbije, rekla je ministarka. Lično mislim da je najvažnije da se stvari postave na svoje mesto. To nam je oduvek bila bolna tačka. Sve nam razbacano po kući, a niko neće da zasuče rukave. Agencija za borbu protiv korupcije podneće zahtev da se protiv 37 političkih stranaka i 66 grupa građana pokrene prekršajni postupak zato što još nisu predale godišnje finansijske izveštaje. Za nepodnošenje godišnjeg finansijskog izveštaja predviđene novčane kazne od 200.000 do 2 miliona dinara za pravna lica i od 50 do 150.000 za odgovorno lice u političkom subjektu. Nema šale ni igranja. Neko je stvarno čvrsto odlučio da napravi generalku u zemlji, i fizičku i mentalnu. Doduše, upozorio nas je, ali mi ne verujemo. Vlada Srbije danas na praznik donosi uredbu o korišćenju službenih automobila. Za sada se zna da država samo na 27.000 automobila vlade, državnih uprava i agencija, bez lokalnih samouprava i javnih preduzeća, troši preko 6 milijardi dinara godišnje. Revizor će sačiniti izveštaj, a posle toga nema više vozikanja službenim vozilima. Funkcioneri će morati da nauče da koriste svoje automobile i da se naviknu na činjenicu da žene, decu, majke, tetke, strine i ujne takođe moraju da voze svojim automobilom. Ako vlada nastavi i bude dosledna u ovakvim drastičnim merama, mislim da posle sledećih izbora više niko neće poželeti da bude ministar, niti bilo koji drugi funkcioner. Smanjiš mu platu, nema beneficije na poslu, mora da radi, da dođe i na praznik, kad svi idu na uranak, da sedi na sednici, pa to li je život. Nisu se oni borili da dođu na ta mesta da bi živeli ovako. Koli se samo doseti da ispravlja krive drine u državi Srbiji, koja ima milion krivih drina. Niška policija podnela krivične prijave protiv nekadašnjih direktorki Narodne biblioteke u Merošini. Prijava podneta protiv još jedne osobe jer se sumnja da je primala platu kao radnik biblioteke i kao vršilac dužnosti direktora Centra za socijalni rad. To je odlično. Ovakve mere treba da se primenjuju retroaktivno. Koliko bi država bila na dobitku kada bi svi oni koji su uzimali ono što im ne pripada, to isto vratili državi? Ovi u Merošini su sitne ribe, imamo mi i krupnih, začas bismo napunili državni budžet. Niš je od skora uveo nagradu za toleranciju. Niška priča predložila doktoranta Pravnog fakulteta Filipa Mirića i profesorku filozofije u gimnaziji Svetozar Marković Bojanu Golubović. Verujemo da Niška priča ima argumente za svoj predlog i ne sumnjamo nikako u njih. Samo bismo, ako može, i mi nešto predložili. Po našem skromnom mišljenju, nagradu za toleranciju treba da dobiju Nišlije. Građani, razume se, oni su ili maksimalno tolerantni ili stvarno više nisu svesni gde se nalaze i gde žive. Njima treba dati nagradu, recimo, za kolektivnu toleranciju. Sve što je lepo ostavljamo za kraj. Zoran Mirašević, pa znate ko je Mirašević, predsjednik Udruženja ugostiteljskih i turističkih poslenika jugoistočne Srbije, postao ličnost godine u ugostiteljstvu u jugoistočnoj Evropi. Dobro ste čuli, birali su se najuspešniji u turizmu jugoistočne Evrope. Naš Nišlija prvi. Samo nemoj da vam padne na pamet ovoga časa da pomislite nešto ružno i budete ljubomorni. Zato što nas je ta naša osobina uvek saplitala, sputavala i sprečavala da uspemo. Pokušajmo da se radujemo uspehu uspešnih, jer što ih je više, svima će biti bolje. Skloni smo da kritikujemo, negodujemo, prigovaramo, ispravljamo, popravljamo sve i svakoga oko sebe. I ljuti smo često što baš ništa nismo uspeli trudeći se u popravljanju. A Duško Radović je nekada davno za ovakve poput nas imao dobar savet. Pre nego što popravite svet, popravite česmu u svom stanu.
svet bi bio mnogo srećniji i lepši kada bi svako samo popravio česmu ili makar zube.